Po povratku sa španske turneje, košarkaši Partizana nastavili su sa radom ovde u Masteru zbog trenutne zauzetosti arene zbog svetskog prvenstva u Rvanju. Pa evo, trener Crnobelih, da malo se osvrnemo, čime ste zadovoljni, čime ne, ovim kontrolnim trening mečevima u Španiji? Pripreme utakmice služe da bi se videlo sve neke stvari koje smo radili pre toga i naravno da se pokazale sve one slabosti na kojima ćemo insistirati u radu u budućem periodu na treninzi. Pre svega odbrana. Mislim da su to najveći problemi koji imamo. Takođe je velika razlika bila između prvih utakmica i na kraju zadnje dve što se tiče protoka lopte i što se tiče onoga što je trebalo da izgleda kao timska igra. Nažalost, i u ovom trenutku imamo priličan broj igrača koji nisu mogući da treniraju sa ekipom. Pričamo o Avramoviću, Smajlagiću, Danteu, Eksumu i Glasu. Fale nam njih četvorica plus Papa Petru koji će naravno priključiti se u narednim danima s obzirom da je pre neki dan završio evropsko prvenstvo pa smo mu dali par dana odmor. Tako da smo u jednoj situaciji koja nije ni malo naivna, ali moramo da nastavimo da radimo i da ovih par dana koliko smo u Beogradu ovde iskoristimo, se pripremimo za ono što je ispred nas, a to je taj turnir u Moskvi protiv ozbiljnih timova. I praktično posle povratka iz Moskve ćemo imati isto taj period od nekih 5 dana da sve još jednom pogledamo, izanaliziramo i da probamo da budemo što spremniji za početak ABA lige, a posle toga i Evropske lige. Mnogo kadrovskih problema, prve 4 utakmice, takođe Partizan gostuje. Da, mislim da to nije nešto što je toliko bitno. Bitno je da se ekipa pripremi, da je bude najbolje mogućem trenutku. Tada neće biti lako, pošto pretpostavljam da ova tri igrača imaju zaista ozbiljne povrede, i Aleksa, i Alen Smajlagić, i Glas, tako da mislim da oni sigurno prvi period takmičarski neće biti s nama. Koliko je to, ja ne mogu da kažem sad. Prognoze su nešto čime se bave doktori koji mogu da kažu njihov stav. Kada budu spremni, imaćemo ih u treningu pa ćemo vidjeti koliko će im trebati vremena da se uključe. Jedini od svih koji praktično i treba da pauzira možda nekih 7-10 dana, to je Dante. Na sreću, njegova povreda nije toliko ozbiljna, ali preporuka je da sigurno ne putuje u Moskvu i da ostane da radi individualno. Kad sam govorio o gostovanju, mislio sam bit će manje vremena za trening, ovdje za uigravanje. Zagreb, pa Berlin, Skoplje, Vitorija, to će više te biti malo u avionu nego na treningu. Dobro, takav je raspored. Posle toga ćemo imati par utakmica redom kod kuće, tako da to je nešto smo znali pre početka, da je raspored nešto na što ne možeš da utičeš, ali možeš da utičeš tako što svesno ćeš da radiš neke stvari na način koji sam ja to pokušao da objasnim igračima. Upravo smo igrali utakmice u Španiji na taj način, posle 48 sati ili bukvalno dan za danom. Tako će biti u Moskvi i to je način na koji pokušavamo da se pripremamo. Znači, reakcije posle jedne odigrane utakmice će biti da ćeš imaš jedan trening uveče i sledeći dan eventualno kao pripremu za tu utakmicu. Znači, sve ono što treba se uradi, trebalo bi se uradi u ovom periodu i onda su to stvari, male sitnice koje probaš da promeniš pred svakog nekog budućeg protivnika.